Evo nama, dragi moji Srbi, stigo smo i do Markovdana. Znači, Đurđevdan smo preskočili, a ja beše rekoh na Vaskrs da posle Đurđevdana više ništa neće biti isto. Bilo je tu svakakvih komentara, bilo je neki koji su rekli to ne pije vodu, pa evo sada da pogledamo da li pije vodu. Ne znam da li ste gledali u petak onu tiradu, onaj monolog koji je išao na drugom dnevniku, gde se upravo govori o tome i obistinjava se sve ono što, čega smo se plašili prethodnih meseci pa i godina, da je jednostavno gospodin ja završio neke poslove mimo volje naroda. On će reći, pa glasali ste za mene, jeste, glasali su neki za tebe, ali nismo svi glasali. Moj glas svakako nisi dobio, pogotovo ne za to što si uradio. Znači, definitivno od petka više ništa nije isto. Znači, on je učinio sve ono što smo se mi nadali da se neće dogoditi. Dogodilo se. Sad treba videti kako se nositi s tim. Neće biti lako. Znate, tek sad će da nastanu pravi pritisci. Tek sad će da nastanu pritisci oko toga da se u Srbiji podižu cene energenata, da se podižu cene hrane, da se razno razne druge situacije izjednačavaju sa onim što se već događa u Evropi. Jel za Boga mogo bi neko iz Evrope da postavi pitanje, jel znate i sami da je za Vaskrs dolazilo mnogo naših ljudi ovamo i verovatno i za 1. maj je bilo tu nekih i tako dalje. I sve će ih više dolaziti kako idu ovo vreme odmora i tako dalje. I onda će oni reći kao, pa eto vi Nemci tamo plaćate 8 evra litar ulja, u Srbiji je litar ulja, ne znam, marku i 70 je, kako je to moguće? Pa Srbija nije zemlja koja može to da podnese i tako dalje i tako dalje. Onda će krenu pritisci da se veštački nadgrađuju te cene i da to ide sve lagano naviše. Ovo jučerašnje kao pojeftinjenje goriva, znate i sami, videli ste da je to mazanje očiju, to je neki dinar možda jeftinije, potpuno beznačajno. Znate, kad smo mi stigli do 200 dinara za litar goriva, onda jedan dinar gore ili dole apsolutno ništa ne znači. Toliko ću da podignem nogu s gasa, ono, za milimetar ću da podignem nogu s gasa i uštedeću više od tog jednog dinara po litru. Sad, jednostavno situacija takva da ni sam ne znam kako da vas obodrim, kako da vas ohrabrim. Znam samo da ćemo morati nešto ozbiljnije da preduzmemo. Ovo ovako neće moći, znate. Mislim, vidite i sami, čak i svi ovi ljudi koji kažu, pa znate, treba proteste organizovati, treba izaći na ulicu, treba ovo, treba ono, mislim, znate šta, tih šetnji, izlazaka na ulicu, okupljanja, videli ste i sami da od toga leba nema. Znači, to jedino može u funkciji sistema, kad sistem natera ljude da izađu na ulicu, kad napuni autobuse širom Srbije i te autobuse pošalju u Beograd, pa se skupi onda ovde 100, 200, 300 hiljada ljudi. Bulevar bude zakrčen da ne može autom da se prođe bulevarom ni na jednu stranu, ni gore, ni dole. I on to radi. A mi to trpimo. A gospodin ja nije prekinuo za svo ono vreme koliko je pričao, nije prekinuo sa ja, pa ja. Ne može da bude ja. Znači, ako neko želi da vlada državom pravedno, on će napraviti tim i taj tim će funkcionisati na bazi mi. Znači, mi smo odgovorni za sve. Mi ćemo popraviti, mi ćemo dogovoriti, a ne ja. Više se ne pominje nikakva vlada.
gleda više nikom nije ni bitno. Ni ko će biti u toj vladi, ko će voditi tu vladu, ko će biti ministri, ko će biti državni sekretari, jer sada nam je jasno da postoji samo ja koji vodi Srbiju i ja se odlučuje o svemu i on se jedini pita za sve. Nemojte misliti da će to proći. To je jedan bolesni narcizam koji definitivno vodi ovu zemlju u propast. Nećemo moći da se spasemo njegovog ja. Teško mi je, verujte mi, jer sve vreme on pokušava da nam objasni kako je on nešto dobro učinio za svoju zemlju. Sve vreme on priča, u stvari kad vi pogledate šta on to priča, shvatite da nam uvija lajne u celofan. S tim što moram da pojasnim, znate, ljudi me ne razumeju, to lajna, to nema veze ni sa Twitterom, ni sa kokainom, već ima veze sa jednim starim srpskim, južnosrpskim izrazom, koji se odnosi na balegu, na govna, znate. E tako on nama plasira sve to, pa zavio u celofan, i pokušava da se nada da ćemo mi to sve progutati. To će biti do neke granice, znate. Ali kad krenu ljudi masovno da ostaju bez posla, kad krenu masovno otpuštanja, kad krenu strani investitori da povlače svoje firme nazad, da ih zatvaraju ovde, te fabrike silne koje on potvarao, svečano presecao vrpce, ne znam da li se to još uvek radi, nije ni bitno, ali u svakom slučaju imamo gomilu toga sada po Srbiji, a znamo da su neke firme vrlo brzo pokupile kofere i otišle odavde. Zašto? Pa jednostavno uzeli su pare od države, jer se plaćalo 10.000 po radniku zapošljenom, i vi zaposlite 100 radnika puta 1.000, sračunajte sami koliko je to, i onda lepo pokupite svoje stvarčice, vratite se nazad u svoju zemlju sa parama koje ste dobili od države Srbije i svima dobro. Plat su dobili besplatno, objekat im je izgrađen kroz neka sredstva, kreditne linije, neka sredstva iz budžeta ili iz nekih evropskih fondova. Tako da taj poslodavac praktično ništa nije uložio, dobio je pare od države i to mu je sasvim dovoljno za početak. Onda dođe neki drugi na njegovo mesto, onda se oni trude kako da te radnike ponovo zaposle, onda otvaraju nekakve budalaštine koje, pitaj Boga da li mogu kome da prodaju, pored kineske robe koja je, znate i sami, prilično jeftina i sve kvalitetnija i kvalitetnija. Znate, lako je bilo poraziti Kineze i njihovu robu u vreme kad su oni masovno to proizvodili i kad su oni imali loš kvalitet, a nisku cenu, znate. I kupovali su ljudi i tada, ne može se reći da nisu, znate. Kupovali su, ali jednostavno nisu zbog loše kvaliteta bili konkurentni. Dobro, to su bila druga vremena, to su bile 90. godine kad smo živjeli zaista u bedi nekoj i kad je teško bilo i do posla doći, kad su plate bile jako male, kad nas je gazila inflacija, kad smo plaćali cehove svega toga što se ratovalo, za sve to što se ratovalo po srpskim zemljama, ajde da tako kažem, znači Krajina i Republika Srpska i na kraju i sama autonomna pokrajina Kosovo i Metohija je postala žrtva te politike. Tako da teško je bilo tada živeti, ali smo ipak nekako izgurali i bez tih stranih investitora uspeli smo da opstanemo. Za Rusiju se ja ne bojim. Ako smo mi izdržali tolike godine pod sankcijama i gurali napred, kako tako, ali smo ipak i uspeli da izguramo sve to, onda su nam zarad toga rekli, sad, pošto vi ste imali tako težak jedan period, evo, mi ćemo vam obećati da ćete vi vrlo brzo ući u Evropsku uniju, ukoliko vi na izborima 2000. godine oborite Miloševića i dovedete demokratsku vlast, odnosno naše ljude u poziciju da oni odlučuju o svemu.
tako i bilo. Mnogi od nas su, čak, evo, priznajem i sam svoju grešku, ja sam podržao, nisam bio baš toliko zagrižen, jer sam uvek u takvim situacijama imam izvesnu rezervu prema tome. Znam da će sad opet na navale mnogi da me pljuju, ali jednostavno iskren sam sa vama, ne želim da vas lažem ni u čemu. Negde sam u nekom trenutku čak i uzeo učešće u smislu kad sam se još uvek nadao da od toga može nešto da se napravi. Da se vraća na prethodnu priču, kad sam se nadao da od toga može pita da bude. E, sad, pošto nisam teo odmah da se zalećem, znate, 2000. godine, da se odlučujem za stranu, zato što jednostavno sam teo da sačekam da vidim ko će održati reč. A Đinđić i Koštunica su tada imali jedan tvrd dogovor da posle godinu, najviše godinu i po dana, kad stvari legnu na svoje mesto, da se onda raspišu novi izbori i da se onda zna tačno gde je kome mesto. Znači da se zna tačno ko je šta zavredio, ko je šta zaradio i onda da se raspodele mandati i skupštinski, i ministarski i svi ostali. E sad, Đinđiću naravno to nije odgovaralo, jer je on imao većinu u parlamentu i on je to direktno rekao. Koštunici rekao je, ne podam i napomen da sad raspisujem izbore, pa ko je lud, kaže, kad ima 2/3 parlamenta da raspisuje izbore. Znači, teramo do kraja mandata, pa posle šta nam Bog da. Koštunica je tu vrlo časno postupio, nije izašao iz vlade kao što je Dinkić nekoliko puta izlazio iz vlade, znači ono, ja izlazim iz vlade i on se povuče u ilegalu, a svi ministri ostaju na svojim mestima, svi direktori javnih preduzeća i dalje su na svojim mestima, svi su na svom mestu, samo što on, eto, više nije on u parlamentu ili već gde je, koja je njegova pozicija bila, potpredsednik vlade, obično bio neki ministar finansija, guverner Narodne banke i tako dalje. Tako da je on to više puta patentirao, to izlaženje iz vlasti. Kod Koštunice nije bilo tako. On je povukao sve svoje ljude, povukao je poslanike iz parlamenta, sve direktore javnih preduzeća, apsolutno na svakom nivou vlasti je se povukao. Ja sam rekao, ovo je dobra stvar i sa ovim čovekom mogu da sarađujem. Tada sam se 2002. godine učlanio u DSS u nadi da ću uspeti da nešto postignem. Zašto? Ja sam se i pre toga bavio sam se tom nekom borbom i pokušavao nešto da na svom ličnom nivou napravim, ali sam shvatio da ja u nekom trenutku ću morati tu borbu da institucionalizujem, jer jednostavno ne možete sami protiv sistema. Tu nema šanse, tu nikakve šanse nemate, znate. Znači, morate da budete unutar nečega što je u sistemu, da biste nešto promenili. Posle toga, kad se završila ta epizoda, kad sam video da je sve to jedna ista priča, znači, zato se danas čudim ljudima što i stalno iz početka nasedaju na jednu istu stvar. Znači, na ista obećanja, na iste priče, istih ljudi i opet oni, ovaj je pravi, za njega ću da glasam. Znate, pa mislim, svi ti ljudi su dobili svojih 5 minuta. Što reče jednom Andy Warhol, kaže, u budućnosti će svako imati svojih 15 minuta slave. Znači, svi od njih su imali 15 minuta slave. I niko ništa pametno za svo to vreme nije napravio. Pa zašto da im verujem sada da će nešto promeniti, a siguran sam da niko ništa neće promeniti. Svi će i dalje raditi za svoj sebični interes. Svi će i dalje gurati svoje neke lične agende i pokušavati da što više para strpaju sebi u džep. Ne samo para, nego i nekretnina i koje čega još, da ne pričamo. Znate i sami. Znači, ja definitivno mogu da kažem da posle svega ovoga, bar na neko vreme, mogu da stavim moratorijum na bilo kakvu borbu moju, jer ja sam opet individualac, ja opet ne pripadam nikome, i imam neke ljude koji su mi simpatični i koje ću pomoći kad god budem bio u prilici, oni znaju koji su. A opet, s druge strane, ja ne vidim više zašto bi ja trošio svoju energiju
na ovo ovde, kad je narod toliko zatupljen da više ne može da shvati šta se to dogodilo na Đurđevdan. E, dok vi ne shvatite šta se dogodilo na Đurđevdan i dok ne shvatite da treba nešto da preduzmete protiv tog ja lika, znači, dok god je ja tu gde je, jeste sada, ja ne vidim više šta ja tu mogu da promenim. Znači, ja se okrećem potpuno antiglobalizmu, ja se okrećem potpuno borbi za ovu planetu i za ovaj svet. Naravno da će ta borba podrazumevati da se i ovde nešto menja. Znači, prvo moramo da postavimo ciljeve. Ciljevi bi načelno bili, napravit ću i tu jednu listu, pa ćemo napraviti jednu priču posebno o tome. Znači, moramo da razbijamo sve njihove agende, počev od COVID-a, pa onda recimo globalnog zagrevanja, koje opet guraju intenzivno, znači jako guraju tu agendu o globalnom zagrevanju, iako to nema nikakve veze. Sad ću vam reći jednu stvar. Pre izvesnog vremena su na jutarnji program RTS-a dovukli nekog meteorologa da priča o globalnom zagrevanju. I taj meteorolog je onako prilično u vijenoj formi rekao, pa znate šta, to globalno zagrevanje baš i ne stoji, znate, to su ciklusi u životu ove planete i jednostavno to mora da se događa. Znate, nema tu neke sad kao mi proizvodimo ugljen dioksid pa smo zbog toga promenili klimu, ne. Druge stvari menjaju klimu i o tom ćemo pričati, mada smo već pričali. A onda su njega makli odatle i više ga nikad nisu zvali, ali su dve nedelje kasnije pozvali drugog meteorologa i na isto pitanje on je odgovorio, ajte molim vas kako globalno zagrevanje, pa veću glupost u životu nisam čuo. I onda tako lepo i argumentovano opljuje celu tu priču da jednostavno više nije dozvolio spikerki da postavi bilo kakvo pitanje u smislu da je sad on neki koji će u nekom trenutku da potvrdi da to definitivno postoji ili ne postoji. Odnosno, on stoji iza toga da to ne postoji. Jer sam kaže čovek, ako znamo, u školi smo učili, 78% vazduha je azot, 21% je kiseonik. U onih 1% su i ugljen dioksid i svi drugi gasovi koji se nalaze u atmosferi. Znači, vi u tih 1% imate. I pazite, taj 1% nije porastao. Znači, ako je došlo do tolikog rasta ugljen dioksida, pa sad bi trebalo bar da ga ima 3% u atmosferi. Ako je on 2 ili 3 puta veći nego što je bio. A nema ga. I dalje je isti odnos. I svako ko se bavi hemijom, ko se bavi tim ekološkim stvarima, problemima zagađenja vazduha, će vam reći to isto. Znači, ceo odnos je ostao isti. Prema tome, ne dajte da vas zavlače glupim pričama, pričat ćemo o svemu pojedinačno, znači o svakoj toj temi ćemo napraviti priču, a ovo, ko želi da se bavi tim političkim pitanjima u Srbiji, ja mu želim puno sreće, ali ja jednostavno više ne želim da trošim svoju energiju, bar dok ne vidim da je neko krenuo u neku konkretnu akciju, a to mora da bude potpuno novi čovek, niko od ovih koji su se do sada iskompromitovali u vlasti, pa ćemo onda da razmotrimo da li se dalje uključivati u tu priču, da li to dalje gurati i da li se isplati uopšte u ovom trenutku ili jednostavno da ignorišemo ovu izdajničku vlast i da guramo svoju antiglobalističku agendu, jer će se to u svakom slučaju isplatiti. Znači, i verujte mi, još jednu stvar ću vam reći. Jedino ljubav može da spasi svet. Znači, volite se ljudi, volite ovu planetu, volite živi svet na njoj, volite sve to što nam daje taj topli osjećaj u duši kada izađemo u neku prirodu, pored neke reke, šume, mora, jezera, kako god, ali to je ono čime se vi napajate, jedna energija koja vam daje snagu životnu, a ne nikakav ja koji se samo reklamira već godinama po državnim televizijama. I gledajte emisiju Aktuelnosti na televiziji Happy, mislim da ide svako veče od 8 ili 9 sati,
Gosti su manje više, menjaju se svako veče, neki put bude interesantniji gostiju, neki put manje interesantniji gostiju, ali u svakom slučaju imate strahovito dobre video priloge, koje ja ne znam kako oni nabavljaju, kako dolaze do njih, koje svakako treba da vidite, jer to je nešto što nigde drugde, čak ni na YouTube-u, ni na Twitteru, niti bilo gde nećete videti. Vrlo interesantne priče možete videti u tim videoklipovima koje oni prezentuju za tih 3 sata koliko ta emisija traje. Znači, Happy televizija aktuelnosti, nemam namjeru nikoga da reklamiram, ali jednostavno gledam ih već danima unazad i prosto sam začuđen sa time kakvih materijala, do kakvih materijala oni dolaze. Eto, to je ukratko za današnji Markovdan. Onima koji slave slavu, neka je srećna slava, vama ostalima neka je na zdravlje i na spasenje današnji praznik i budite mi dobro i čujemo se, ako Bog da, iduće nedelje. Hvala vam i s Bogom.